Kada vidite mladog čoveka na njivi, onda vam srce zaigra. Jer je to garant opstanka sela, garant boljeg sutra srpske poljoprivrede. A momaka u Sirigu koliko hoćeš, voljnih da se bave poljoprivredom. Među njima je i ime našeg domaćina, Siniše Arsića. Zatekli smo ga na njivi kako priprema zemljište za predstojeću setvu povrća. Tačnije, na ovoj njivi će posejati pasulj. To je njegovo opredelenje da u povrtarstvu obezbedi sebi, svojoj porodici, bolji život, da kroz ovaj posao nametne se i postane ozbiljan poljoprivredni proizvođač koji će moći da zadovolji sa svojim proizvodima i kvalitetom i kvantitetom ozbiljne kupce, kako otkupljivače, tako i megamarkete. Evo šta smo zabeležili u razgovoru sa povrtarom iz Siriga, Sinišom Arsićem. Pa znate kako, ja ne radim veliku količinu zemlje, po meni ratarstvo se isplati kad imate velik posjed. Mi ovo na malo što radimo, ne pronalazim se u ratarstvu. U ratarstvu radim čisto radi plodoreda, da mogu da ispoštujem plodored zbog luka i pasulja. Inače, da nema toga, sve bi radio povrtarstvo. To znam da radim, to volim da radim, uživam u tome i to me ispunjava. Svaki posao je težak. U povrtarstvu nemate dana slobodnog. Cijelo leto je polivanje, prskanje, dan, noć i tu se nestaje. Kod ratarstva je malo lakše, malo manje posla ima, tako da manja je i zarada nego na povrtarstvu. Na povrtarstvu se pronalazimo i što se tiče profitiranja i svega, i mehanizacije. Radim luk, kupus, pasulj, uglavnom. Radio sam krompir do pre par godina. Dok mu je bila dobra cena, kad je cena počela da pada, onda sam prestao da mi ostane u lepom sećanju. Mislim da ću se ponovo vratiti na krompir, ako ne ove, onda sljedeće godine sigurno. Volim da ga radim, više volim krompir nego luk. Mislim volim, kad kažem volim, više volim da se posvetim toj biljci nego luku. Mada luk radimo već duži niz godina i to sigurno nećemo prestajati. Znamo da proizvedemo kvalitet i onda ne bežimo od toga. Kakva su ulaganja? Pa ulaganja u povrtarstvo su velika. Velika su ulaganja, zahtjeva mnogo posla, kao što sam već rekao. Treba dosta uložiti i novaca, i rada, i truda da bi nešto dobili. Ova sezona, pa počeli smo da zatvaramo vlagu, da zatvaramo, što kažu, brazdu, da spremamo. Ne znam, ovo neko vrijeme, čas toplo, čas hladno, trebamo da krenemo u setvu luka. Neki su do duše već i posejali, ja se bojim zbog ovih niskih noćnih i jutarnjih temperatura, pa mislim da ću još malo sačekati. Pa, što danas radiš? Zatvaram brazdu, ovu njevu sam kasno porao, pa mi je malo lošije ispalo oranje, bilo je i neravno i grudvavo, pa spremam već drugi put, prelazim s drljačom da ispeglam lepo, da napravim sitnu zemlju i kad budem sejao pasulj da nemam problema. Pa da bi se ostvario dobar prinos i dobar kvalitet, treba se posvetiti zemlji maksimalno. Znači, treba raditi, prvenstveno treba početi od dobrog oranja, dobre predsetvene pripreme, kvalitetne seme, kvalitetne setve i kvalitetan odabir semenske robe. Pa znate kako, u povrtarstvu nema oskudevanja. Tu mora da se ispoštuje maksimalno, da se da maksimum da bi se dobio maksimum. A ako hoćemo da proizvedemo kvalitet, moramo kvalitetno sve da odradimo. Mora se baciti dovoljno, to jest ne dovoljno, nego koliko treba veštačkog đubriva, treba se uzeti najkvalitetnije seme, da se ne razmišlja o semenu i treba dobro obraditi zemlju. Znači, ne treba gledati, hoću jedan put spremiti, dva puta ili tri puta. Ako treba tri puta da se sprema, tri puta se mora spremati. Kako cenovno komentarišeš povrtarske? Cene u povrtarske? Pa sad, lukac mi još stoji na lageru. Lukac još nismo počeli da prodajemo. Planiramo da krenemo već iduće nedelje. Cena luka se nekako stabilizovala. Tu između 25 i 30 dinara. Gde može da se radi, gde može da se očekuje neka dobit. Pasulja imam, isto mi stoji na lageru, nisam prodavao, nije neka potražnja za njim, stoji tu neka solidna cena, pa ako se ukaže prilika da krenemo i njega da prodajemo. Cena luka i cena pasulja pokrivaju troškove. Sa kupusom sam imao kiks, ove godine imao sam problem, imao sam kupusa zasejanog na nekih 6 jutara, gde sam prodao samo nekih jutro do jutro i po. Ovo sve ostalo sam bacio. Nisam imao, to jest nije bila potražnja za njim, cena je bila jako loša, kretala se od 5 do 8 dinara, gdje se ja nisam pronalazio, gdje nisam mogao da pokrijem svoje troškove
i nisam imao račun da ga pakujem i da ga prodajem. Pa, ne muči nas ništa, nama je plasman u povrtarstvu najveći problem. Ako nemate plasman, ne možete da se bavite povrtarstvom. Ja sam u kupus ušao pre 2 godine, to jest, da, pre 2 godine sam počeo da radim kupus. Prva godina mi je prošla dobro, druga solidno i evo treća godina je katastrofa. I mislim da ove godine neću ga raditi. Ja se vodim rečima jednog mog jako dobrog prijatelja iz Despotova, traži novce di si ih izgubio. Di si ih izgubio, tu ih traži, s tim da ne možemo, ove godine ne možemo to da radimo jer slabije je išla roba i epidemija, koronavirus nas je malo, što kažu, stopirala i sa izvozom i sa svim i onda nemamo tu mogućnost da tako poslujemo. Znači morat ćemo nešto ove godine da smanjimo, nešto da povećamo da bi nekako pregurali ova teška vremena, što kažu. Pa, ja sam mlad, ušao u sve to, mlad sam se otrovo tim poslom i ne odustajem od toga. Od malih nogu je mene deda učio kako se to radi i kako treba da se radi i tim se vodim, to radim i ne odustajem od toga. Poruka mladim ljudima mi je da šire svoja gazdinstva, da rade, da ne odustaju, da ne beže sa sela, da se udružuju, jer opet zajedno smo jači i moći ćemo da stanemo rame uz rame sa evropskim proizvođačima i da imamo manje uvozne robe, a više da mi prodajemo. Više da mi radimo ovdje, da se naša roba troši u našoj zemlji, da nemamo potrebu da izvozimo, jer meni je najdraže kad robu prodam našim ljudima, našim marketima u našoj zemlji, nego kad moram da izvozim napolje. Mi našu robu izvozimo, drugi uvoze i to mi se samo ne sviđa. Sve ostalo je u redu. Pa znate kako, ja to gledam tako da će svaka firma da radi i da se zatvori. Nijedna firma neće do veka trajati. Ne kažem sve, pojedine neće. I vidimo i da se firme zatvaraju i da radnici ostaju bez posla i da beže napolje u inostranstvo, a zemlja će se uvijek orati. Zemlja će uvijek davati, uvijek će rađati, uvijek će, ako se pravilno radi, ako se radi kako treba da se radi, od zemlje može lepo da se živi. Ja gledam gledam ljude i 5 jutara zemlje ako imaš, 5 jutara je tvoje. Tih 5 jutara sigurno nešto imaš u firmi i vamo i onamo. Kako ostati i opstati pod otvorenim nebom? Rizik je, sve je rizik. Svaki posao je danas rizik i ovo je rizik. Raditi se mora, mora se ići naprijed, sejati se mora, tako da šta nam Bog da. Lepo je čuti kada mlad čovjek ovako razmišlja, kada šalje poruke svojoj generaciji da ostanu, da zasuču rukave, da rade na zemlji, jer tu im je budućnost. Ovo je samo jedan insert iz života mladog poljoprivrednika, čijem poslu smo svedočili. A sada možete misliti kada dođe vreme berbe kako će ova zemlja pucati od roda i kakav će osmeh izmamiti Siniši Arsiću iz Siriga.